ova posjeta za nas predstavlja nešto što je stvarno značajno. Dolazi nam ekspert za prirodnu nastavu iz Francuske direktno, iz te neke međunarodne ekspertize koje je vlada Francuske poslala našu zemlju. I mi se radujemo toj posjeti, usput ćemo voditi razgovore u tom pravcu, naravno unapređenje nastave kada je bilingvalno odeljenje u pitanju i ta sekcija. I dogovor oko dalje neke saradnje, oko određenih projekata i neka prateća pitanja vezana za materijal koji nam je potreban za rad, za online nastavu koju vodimo i otprilike portale koje možemo da koristimo, koje će nam obezbediti Francuski institut i Republika Francuska.